se da vidimo. Gledamo na cijene 99 dinara, moći ćete da nabavite dobar krompir za kosanine, 76 dinara. Ovo je mleko dugotrojno, redovna cena je 109,99, bit će 95 dinara. Ako se ne varam, da li se sapu jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Ili ovo litar i pol, ovo je 2 litra. Krompir. Sad da vidim, redovna cijena je 99 dinara, moći ćete da nabavite dobar krompir za 60 dinara. Za tačno 60 dinara. Imaćete domaći neki začin, domaći, tako se zove, dodatak jedemo, redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Ima šampon za bebe, redovna cena je 107,99, bit će 69,99. Mislim da je ono važno. To bi je i za 8 dinara. Jeste nam dobro. Džubraši jedni, džubra, do opozicija, sram vas bilo. Marš džubra, govnari jedni. Marš govnari, dobro nam je, dobijemo šećer za 8 dinara. Gde to ima, u kojoj državi? Svi dobijaju za 8 dinara. Jeste nam dobro.